Ćao, ja sam Siniša Cvetić, filmski reditelj. Ja sam Pavle Mensur. Gledajte IDJ Quiz i saznaćete koliko se Pavle i ja dobro poznajemo. Ali saznaćete koliko dobro poznajemo svijet filma. Koje dve životinje se spomenju u dijalogu Ilije i Đure Čvorovića u filmu Balkanski špijun? Ne znam. Krava i zec. Ne, ja ne znam. Nula bodova. Ovo će biti... Soko i oro. Soko i oro, krava i zec. Ovo sam čisto rekao, čisto da malo... Znaš. Aj, ja te kvotove... Zagrejemo. Krava i zec. Ajmo dalje. Ko je omiljeni pevač Nikole u Mini smo anđeli? Jo. Frank Zappa. Yes. Da se ovo važi, pošto slomio zvonce. Mora se ponovio. Ajde. Nastavite repliku iz filma Kad porastem bit ću kengur. Braca ne mari za ukus malograđana. Braca će uzeti semenke. U bioskopu, brate, je li to u bioskopu? Pa, to mislim da jeste, da, ali ovo je baš neobična replika. Braca će uzeti semenke. Idemo, braco, kidaj, braco, ne mogu se setiti, nešto tako je, mislim. Idemo, braco, kidaj, braco. Braca će uzeti semenke. Je li to ono kada uradi ono? Je li istina te startao Brad Pitt? Nije. Uf. Sad replikama sam najslabiji. A postoje negativni bodovi? Ti već imaš zvonu. Okej, okej. Semenke svih zemalja. Ujedinite se, aj bože. Koji poznati sportista se pojavljuje u filmu Munje? Dejan Savićević. Fudbaler, brate. Ja sam isto mislio da je Dejan Savićević. Pa dođe u kolima sa onom all-timers. Da, sa kabrioletom, brate, kad ga vide. Dobro, ovo je sad već blamiranje, stvarno morali bi da znamo. Deki Savić. Duša Savić. Kako je, bre? Ja sam ti pomogao. Deki Savić. Izvinjavam se, Dušanu. Možda smo low IQ, ono, katastrofa. Strašno. Kako se zovu likovi koji su Bata Živojinović i Radmila Savićević tumačili u seriji Srećni ljudi? Nisam ja gledam Srećni ljudi. Ja sam porodično blago tim. Uf, ovo stvarno ne znam. Idemo dalje. Ima u ovoj zemlji ko je zadužen za istinu, je citat iz kog filma? Teško pitanje, čovječ. Balkanski špijun. Možeš da pritisneš zvona. Balkanski špijun. Nabrojite tri trača koja su kružila o Pavlu. Molim? Je li ja da pritisnem? Ajde, pritisni, ja ću da se namestim i da slušam. Pritisni, pritisni, pritisni. Da ima veliku glavu. To nije trač, druže, to je istina. Vrati, pitala te za tračeve. Ali ja ne znam tračeve o Pavlu. Ajde, ti pritisni. Ajde, ti znaš najbolje što se kružilo o tebi. Ajde, pritisni. Pritisni. Uf, ovo je sad ispovedanje pred kamerama. Ajde. Da sam upisao preko veze fakultet. A to je bio trač? Da. Ko je to istina? To je... Žalim se, nisam. Upisao je bez veze. Upisao sam bez veze. Da sam upisao fakultet preko veze. Da sam homoseksualac. I... Gdje si čula ti nešto? Aj, reci, molim te. Osim ako nije bilo istina. Šta? Da si bio u vezi sa Ksenijom. A, to poznate pevačica ona, jeste, tako je. Da sam bio u vezi sa Ksenijom Knežević, da. Eto. Trač. Vrlo je neprijedna atmosfera. Koji lik je izgovorio repliku? A da ja vas pitam, šta je sa 50 miliona neprijavljenih Kineza? Iz filma Kad porastem bit ću kengur. Znam kako se zove glumaca. Znam ja Pera Kralj. Ovi Kičić je brata. Pozdrav za Kile ovim putem. Ali ne znam kako se zove u filmu. Sretna, penzioner. Tako je. Koji lik izgovara rečenicu? Sad su skupe pare, sad je oskudacija u filmu Zona Zamfirova. Lik Branimira Brstine. Nesta. Ja isto nesnam, brate. To je najgledaniji film srpski u istoriji. Milion i 80.000 gledalaca. Milion i 80.000 gledalaca. I mi smo bili jedni od tih. A ne znam odgovor na ovo pitanje. Ko? Nam šapneš, da deluje da znam.
Izvini, samo sekund, molim te. Siniša, ne znam da si shvatio koncept, ali ovo je već treći put da ne pritiskaš, brate, dugme. Nisam ja rekao ništa, sam pre... što su rekao. Ne, pre ovoga si rekao lik Branimira Brstine. A da, izvinjavam se. Pa, brate. Pa kad obojica ne znamo, glupo je da sad... Pa, to je pravilo, brate. Pravila su tu da bi se poštovalo. Ja volim kršim pravila. Ko je vas poznavao, ni pakao mu neće teško pasti, je citat iz kog filma? Osjećam se kao na svakom ispitu ikada. Ne, citati su mi najgore išli uvijek, ja nikad nisam znao ono da reprodukujem test. Isto. Uvijek kao nešto pravim se da razmišljam, u stvari nemam dvije misli u glavi. Komu neće pasiti? Daj nešto, daj nam neki hint. A naš film? Ne znam. Kaži Mara, koncentrati počesti krug. Sad sam je pritisao dok sam odgovarao. Koga više startuju devojke? Sinišu. Pavla. Pa, ne znam, ja... Ja nemam Instagram, tako da... Da, nemaš Instagram, ali imaš Facebook, druže, kad ne možeš da se vadiš na to. Znači, imaš socijalne mreže. Pa ne znam, ja kad god sam ovaj provodio vreme sa Sinišom, uvijek su tu neke devojke bile oko njega, konstantno. Ja sam ipak reditelj, on je samo glumac. Mislim, ja da mogu, ja bih isto bio reditelj, prvenstveno zbog toga, ali Siniša kupi sav kajmak. Koji glumac izgovara rečenicu? Ne brinite, puška je zakočena u filmu Ko to tamo peva? Hoćeš pogoditi? Danilo Bata Stojković. Nije, Taško Načić je. Jesi namjerno pogrešio? Joj. Joj, prasti je. Ovo sam i ja znao. A. Dobro? Iz kog filma je čuvena replika svakoga dana u svakom pogledu sve više i više napredujem? Varljivo leto. 68. Ne, joj, bože. Sećaš li se Dolly Bell? Ali što je igrao ovaj? Ja ne znam. Nabrojite tri glumačka para. Tri glumačka para, ali u stvarnom životu. Aha, a to je pitanje. Okay. Ajde, počnemo. Vojin Četković i Sloboda Mićalović. Da. Naravno. Jel? Da. Onda... Glavni par, da kažemo. Pa, glavni par. Glavni par. Ovaj... Ovaj, Andrija Milošević, za nije njegova žena glumica, kako se... I Đeđa. Možda kaže Đeđa? Đeđa. Andrija Milošević i Đeđa. I... Pomozi mi, brate. Da se računaju bivši parovi ili moraju budu aktuelni? Ne, pravimo probleme, druži se god. Nećemo to da radi. Petar Benčina i Tamara Dragičević. Bam! Iz kog filma je čuvena rečenica ko ne voli karanfile, ne treba ni da živi? Davitelj proti davitelja. Sad sam htio da sam bukvalno... Da malo bilo, a? Da, ovako sam rekao da i ti si pritisnuo. Kada ste poslednji put zajedno zaglavili u kafani? Kafani kao karirani stoljna kafana ili lokal, bre? Lokal. Lokal, pa ima jedno 6 dana. Pa i... Teče zan. Sedimo, pijemo piće i pušimo cigare. Možda. Vrlo je jednostavno. Pa ne znam, kao i kod svih prijatelja. Odemo negde, naručimo piće, popušimo 2-3 pakete cigareta. Pavle onda u jednom trenutku postane gladan pa hoće u Mac. Da, da. Se to pretvara u komplikovane avanture, uvek u poslednjih 5 minuta do zatvaranja. Da. I onda verovatno najčešće odemo kod mene, onda kući, pustimo Miley Cyrus Flowers. I tako, eto. Koliko vitamina C je Pavle uneo tokom jednog snimanja? Pa ovo je jedno 20 kesica. 2 plus. 2 plus. Pa 2 plusa kao, 5 plus 1, 5 plus 1, što ti je razumiješ. Pa, mislim, iskreno, jako je neprijatno. Zato što, jel, nije napravljeno da se unosi na nos na prvo mjesto. Nazalno, da. A na drugom mjestu, čak i kad previše vitamina unosiš, određeni period, to isto nije dobro, mislim, za čoveka, bez obzira što su vitamini. Da. Da, mislim, zašto smo koristili vitamin C? Koristili smo vitamin C zato što je to... najbolja zamena za druge ilegalne supstance kad je film u pitanju, mislim, izgleda slično, a nije štetno. Speed, Pavle, mislim na speed. Mislim na DS.
Ko su najteži saradnici na filmu? Kako si ga nekako... producenti. Pa da, ne znam, ovaj... Iz njegovog ugla kao reditelja, vjerojatno producenti. A ja nešto nisam imao problema sa saradnicima, stvarno. Ni sa kolegama, ni sa starijim, ni sa mlađim, ni sa rediteljima, ni s producentima, nemam pojma. Glumci su privilegovani. Da. Svi su fini prema njima. Da, bit će da je tako, stvarno. Ja nisam imao nikakve probleme. Koliko je najduže trajao snimajući dan? Mi smo jedan dan snimali, to pre 3-4 godine, kad smo snimali grupu, mislim da smo snimali tipa 19 i nešto sati. Da. Pošto snimajući dan traje 12 sati zvanično, onda posle toga se ulazi u takozvani overtime. Ali to je bio posljednji snimajući dan, a ostalo nam je još par nekih scena koje su morale da se snime tada zbog opreme. Morali su razduže opremu itd. I onda smo, da, u cugu jedno 19 sati snimali, mislim. Kad ste se poslednji put rasplakali? Pre 4 dana. I ne postoji pitanje zašto. Nemojte mi se da postavljate pod pitanje zašto. Pre 4 dana. Biće pitanje. Pre 3 dana, u stvari. Ali biće palo pitanje zašto. Ja ću se praviti da ne čujem to. Zbog čega? Nije bilo zašto. Ako krenem sad da vam pričam, ovde plakat ćemo svoj četvoro. Ja volim da plačem. Mislim, volim da, ne kao volim na svakom nivou da plačem zbog najvećih sitnica, ali volim da pogledam neki tužan film, volim da slušam muziku, volim da izbacim to iz sebe, mislim, naravno, kad sam sam sa sobom, nije kao da opterećujem ljude oko sebe sa plakanjem, ali ne vidim ništa loše u tome. Pa dobro, nekad je lepo plakati u društvu isto. Če plačemo? Možda sada. Ajde da svi isplačemo, sad ti ja za kameru. Ja sam zapravo skoro zamalo zaplakao gledajući neku scenu iz serije Office. Ne znam, sam krenuo gledam Office od onda kad smo krenuli, sad sam nastavio da gledam. Da. Ali plako si od smeha? Pa ne, plako sam od... To bi bila neka katarza u stvari. Da. Kad ste bili najzaljubljeniji do sad? Kada smo bili najzaljubljeniji do sada? Pa kako ne razumijem, treba datum da dam. Šta? Pađe, ti možda imaš ove poznate devojke moje. Pa ne, ja ne, nikad nisam bio najviše zaljubljen, a kad sam zaljubljen, ja sam zaljubljen. Ba da, to je tačno, ne mogu da kažem baš da sada imam tu neku hijerarhiju zaljubljen. Da, nisam osvestio to da sam ovdje bio više zaljubljen, ovdje manje. Mislim, bio sam zaljubljen 2 puta u životu do sada. Kažem, sam skoro bio poprilično zaljubljen. Ko, ti? Ja. Aha, dobro. Pa mislim, ja sam, da. Ja sam 2 puta bio zaljubljen u životu i ovaj puta sam bio zaljubljen baš mnogo. Ovo je bio naš IDJ quiz, nadam se da ste uživali, vidimo se u nekoj sljedećih emisija. A do tad lajkujte, šerujte i subscribe. Izvinjam se, možemo još jedno, molim. Lajkujte, šerujte i subscribe. Ajde još jedno, molim. Ovo je bio naš IDJ quiz, nadam se da ste uživali. Ne mogu, ne smijem da te gledam bukvalno. Ne, hoću tako da ga ozbiljim. Ovo je bio... Ajde, ali razumeš. Ovo je bio naš IDJ quiz, nadam se da ste uživali. A do tada lajkujte, šerujte i subscribe-ujte.